Uzmi mi kurir, meki Marlboro i piletinu sa kikirikijem. Da, kumbao čitin. Še. Bujrom aferim. Jedu nas Kinezi, a mi naše kerove. Kad je išo RDLZ, Kusta snimo filmove. Sada neki novi klinci šatro hoće bioskop. Tasovac odavno svima rekao je stop. Znaš li de Eritreja, znaš li koga si dileja? Burkina Faso, Butan, Zapadna Gvineja. Ako imam 40 dina, znači repujem u inat. Znam i koliko kila mesa izvozi Argentina. Ko je Šaka Zulu, ko je fucking Sammy Joe? Dalje Steven Peder, šta sad radi Carrington? Iz iskustva znam da mozak sjeba nije skroz, a to je školski sistem što je Aminovo broz. I samo 3 kanala, samo fiksni telefon. Ako nisi dobar pravac, popravni je dom. Sad sve zvuči kao šala, baš sve tako naivno. Al opet možda hoćeš samo s jednom knjižicom. Onom naprednom knjižicom. Šta će mi to, kad mator sam konj. Ako nešto ne znaš, znam da pitaćeš Google. Varno u školu, nemaš vremena za gužvu. Što bi imao ribu kada lako naći ćeš? S 3 bombe u parku, ama svaku platit ćeš. I prosto ti se jebe za Teslu. Pupina, ni lutina, sevneš peticu iz kesice poput Topi Dragutina. Skačeš u dalj, ne čekaš kraj, bobonta u džepu. Ipak vi sad živite u nekom novom veku. U nekom cyber svetu. U nekom novom veku. Znam i de Eritreja, znam i koliko sam dileja. Burkina Faso, Butan, Zapadna Gvineja. Ko je Šaka Zulu, ko je fucking Sammy Joe? Da li Steven Peder, šta sad radi Carrington? Šta sad radi Carrington? A ja mator konj. Kiselo grožđe, preskupa riba. Viklača Đorđe, to je ta liga. Namignem prođem, trepača šiba. Staro sam gvožđe, ozbiljan, klipan. Starog gvožđe, klipan, ozbiljan, starog gvožđe. Klipan. Znam i de Eritreja, znam i kolika sam dileja. Burkina Faso, Butan, Zapadna Gvineja. Ko je Šaka Zulu, ko je fucking Sammy Joe? Da li Steven Peder, šta sad radi Carrington?